I na kraju, možda će vas iznaliti, radi se o nečemu što je lično vaše, ali ću vam omogućiti. Vi imate problem s pršljenovima, pokušali ste u Srbiji i zahvaljujući Kariju Pešiću ste ovih dana bili u Nemačkoj, zdravstveno stanje je bolje, vratit ćete se, ali prvo Kari vam je mnogo pomogao, a drugo videli ste kakva je pozicija jednog Piroćanca u nekoj drugoj zemlji. Vidio sam kakva je situacija znači, sa Karijem Pešićem, ali i Lola Kostić je tamo koji je trener juniora. Pa, šta vam kažem, ja sam, ono, kad svi pričaju sada o sportu, naročito i u kampanji, svi su doktori nauka, neko je ostavio zdravlje. Ja sam u tim borilačkim sportima dobio puno udaraca i to, nažalost, u glavu. I sada, preko 40 godina kad napunite, onda vam se to vraća. I bilo bi bar pravedno da imate šansu da se lečite na pravi način, da bi izbjegli operaciju koja je vrlo komplikovana, znači u tim... Radi se o vratnim pršljenovima. Da, tako da imao sam velikih problema. Ovom prilikom javno bi se zahvalio i Kariju Pešiću i Loli Kostiću. Onakav tretman, ja njih nikad nisam tako gostio kao oni mene tamo u Bayern Minhenu. Bukvalno dva dana su me vodili po tim nemačkim bolnicama kod najboljih lekara. Svjetskih lekara gde dolazi Usain Bolt, gde dolazi NBA igrači i primio sam... Gde Kari otvara vrata veoma lako. Gde Kariju svi prilaze, znači kada i po ulici to... Generalno, ja sam i njemu rekao i Loli kad sam bio, imate vi sve negde u glavi ovde iz Pirota, su oni uspeli tamo, ali kad odete, vidite da su oni tamo žive legende, koliko ih Nemci poštuju, Nemci izuzetno cene sport, da vidite kako Nemci navijaju, i onda tek vidite koliko je bitno da neki Pirotjanac uspe. Ovde kad neko Pirot uspe, svi ga malo koče više, ali generalno kad neko uspe u svetu, povuče mnogo toga dobro, evo i verovatno je pomogao mnogima, znam da je bio fudbalski trener. Marijan Živković je bio, on je oduševljen, bio je sa Maki je bio i kažu da se dobro pokazao, tamo oni prvi utisci. Ja sam sad bio, znači, kod Karija u gosti i kod Lole, znači, onako kako su me dočekali, kako i doliko je kao pravog pirotskog prijatelja. I šta da vam kažem, to kad neko iskorači, a oni su iskoračili mnogo, je toliko veliko da mi ne vidimo iz Pirota. To je Bayern München, to je nemačka reprezentacija, Barcelona, znate se, Lola je postao prvak juniorski sa Nemačkom. Pa tek tamo kad odete, moramo da kažem, smrznete se, kad ja sam gledao i Karijev trening, i dan danas ja sam trener koji je mnogo toga prošao, pa vidim, Kari ima veću energiju trenutno od svih nas mladih trenera, kako on vodi treninge, koje on igrač ima, mene najveće se postavilo promašeno slobodno bacanje, svi rade sklekovi za kaznu, trčovi, najbolji igrači, znači, kod njega su svi isti, on radi po tim starim njegovim pravima, veliki autoritet kod svih igrača, a u samom Minhenu ga ljudi presreću, pozdravljaju ga. Nažalost, ja ne znam jezik je dobro, pa je on morao kod svakog doktora da uđe, puno mi je bukvalno vremena posvetio i na kraju krajeva dobra je prognoza, nemački lekari su rekli da će biti verovatno sve u redu, tako da ćemo sad krenuti sa pravljenjem novih šampiona u karatu. Ja vam želim sve najbolje, ovo sam pitao i zbog vas, a i da znaju Piroćanci kakve pozicije Kari ima u svetu, on je mnogima na ovakav ili sličan način pomagao. Hvala vam lepo. Hvala vam. Svako dobro vam želim.